Predsedavajući, pre svega ja bih ukazao na član 27 da predsednik Narodne skupštine se stara o primjeni ovog poslovnika, u ovom slučaju vi kao predsedavajući. Ne kažem da ste previše ga prekršili, ali se niste dovoljno dobro starali, jer ste trebali upozoriti kolegu koji je govorio pre mene da ovo što on govori spada u oblast replike, a ne povrede poslovnika. Da ste mu dali repliku, da je ovo govorio, to bi bilo sve u redu. Ovako je zloupotrebio povredu poslovnika da meni replicira, a ja ne mogu da dobijem pravo na repliku jer nema replike na povredu poslovnika. I to je onda pogrešna primjena poslovnika u skladu sa članom 27. Jer, kako da vam ukažem, da tako kažem, taj paradoks koji ovde funkcioniše. Dakle, vladajuća Srpska napredna stranka, kada je bila u opoziciji, onda je sve bilo dozvoljeno. Kada je došla na vlast, sad opozicija ne sme ništa da radi protiv vlasti i sve nasilje što se radi protiv vlasti. A u njihovo vreme moglo se radi protiv vlasti šta hoćeš. A sad ne može. E, mislim, to je prosto, ja sam vam naveo i citate, mislim, imam ih još tu ako je potrebno. Evo, primjera radi saopštenje Srpske napredne stranke od 30. maja 2011. Sramotno je da kolone traktora koje su danas iz cele Vojvodine krenule zbog svega toga u znak protesta ka Beogradu sprečavaju jake policijske blokade po glavnim putevima, dok se istovremeno na režimskim medijama koje nažalost finansiraju svi građani Srbije ne može čuti ni reč o tome. Potpisujem. Ja potpisujem ovo saopštenje Srpske napredne stranke od 30. maja 2011. Danas je potpuno isto. Samo što su oni danas na vlasti, a mi opozicija. I oni nama, i tu vi sad treba u okviru primene poslovnika da nam pomognete, da zapravo mi imamo tu jedan ravnopravan status. Dakle, i da nas zaštitite od tog političkog licemerja, da nešto što su oni radili u vreme kad su bili opozicija je bilo prava stvar, kad mi to isto radimo danas, onda je to nasilje. Ne, nije to nasilje, nego je to opoziciona borba protiv vlasti. Samo su oni zaboravili šta su radili kad su bili opozicija, pa bi nama da zabrane da budemo opozicija. E, to ne može.